To nije ja nemam ličnost zato što sam nešto rekao za onog, a onda kao prišao pa progovorio. Mi smo osuđeni jedni na druge i ko zna koliko. I mislim da to, nemojte da podvodimo pod dvostruki moral, kao nije čovjek ili ne drži do sebe. To je prva stvar. To je prva stvar. Šina sam daš i Žiži. Još ima Viktorija i to je to. A druga stvar, da čestitam gospođi Žiži na informisanosti. I da je pitam odakle vam informacija. To ja nisam rekla. A niste rekli, dobro. Ne. Ako niste rekli, jeste rekli, ja neću. Ja ću ove priči da vas pitam kad sam vas položen. Taj mali će da ide na sud. No, te. Kusite poste, sad mi je tek jasno. Ne znam šta si htjela da postoji. Koliko god sam mislila. Ja pričam istinu, Žiži. Ne, ići ćeš se suda. Ja pričam. Žena ti vam donosi svaki dan da jedete, vi ustajete, kažete moj omiljeni za dugo, ali je Mina, kako vas nije sramota? A žena vas dvori mjesec dana, na sudu ćeš to dokazati. Pa na sudu, kažete kurac, bre. Ma kakav sud, pustite više, zahvaljujem. Vi znate kad ja kažem. Bože, vi očevi, pustite. Malo u nervu, nego samo to u afektu. Mora da komunicirati. Koliki je nivo komunikacije? Lako da završi Viktorija, da završi žena ljudima. Žena prvi dan progovorila kad treba i ne da je napriča. Ja se slažem u jednom delom, ali drugim delom ne. U zavisnosti koja težina svađa i konflikta. Tako je. Ima nešto preko čega se ne može preći. Ovo nije neka težina između mene i Anđela. Ne možemo generalizovati. Ja njega neću da ignorišem, niti ako on sedi negdje da ja ne sedim. Ako bude neka veća težina između mene i nečega, zaobići ću ga i tekako. Naravno. I tekako, ali svaka ti čast na ovome što si rekla. Ne, pa to sam s tobom tarani čuj, nema. To bi nije bila sada. Druga stvar. Ja, gospođe Žiže, ona je činjenica, Siva Miljenica, nije gerlo smeša. U startu je bilo, ajde napolje, Žiža, šta ćeš tu, bla, bla, bla. Pa je bila druga faza, pa je Žiža pokazala neke briljantne, pa će nemoj da me prekidaš, da kažem, branim dželata, briljantne momente kad smo najmanje očekivali. Znači, zaigrala u pola noći, ja ne mogu da odigram što je ona odigrala. Pa imate opaske kad joj se da dobre, kad joj se da reč. I ipak je žena u godinama, imaću tu dozu žene u godinama i pazit će, znate da li je higijena u redu i da niko ne ostane, ne ona, nego da ona ipak ne ostane gladna. Ali kad imam vremena, kad me zdravlje služi, 4 dana me stara zdravlje nije služilo, ali ipak mislim da je ona vrlo namazana, ali vrlo, vrlo, vrlo namazana osoba. A to kad kažemo godine, odmah dodajem jednako namazana jer je bila u okruženju ljudi koji sve znaju, sve prate. Oko njih su i poroci, i blud, i načitanost, i širina u isto vreme. Znači, dolazi jednog sveta koji nije sve samo naivan. Ne sve samo naivan. Slaži se sa Snežanom. Slaži se sa Snežanom da u show biznisu postoji sve vrste opijata, postoji sve vrste morala. Da li ste vi koristili opijata? Nikada u životu, Kranj. Nikada. Zato niste ni postali zvezda. Bravo. To se vrlo dobro zna da su velike svjetske zvezde umrle zbog narkotika. To ništa nije novo, ništa nije novo. Da su polako da završi neku stvar. Da završi neku stvar. Da su velike svjetske zvezde bili gevi. Da su velike svjetske zvezde bili lezbejke. To se sve zna, bravo pedofili, šta je to novo, ništa nije novo. A nemojte trpati nekom ono što nije. To je cijela poenta. Ako to kažete, iznesite argumente, argument je dokaz. Ako ja kažem da je neko to i to, iza toga stojim ja. Znači sada, da bi završio sastanak, Žiža, ustanite i kažite da ste to rekli, ako ste rekli što zbog čega. Ako ste rekli, a kažete niste, ispašćete najvažnije na svijetu, sve kamere su nije.